Gospodin Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac je ovog jutra ovde gde Crveni krst sakuplja ove namirnice i sve ono što bi trebalo da bude od pomoći. Pretpostavljam da će i vaša kuća kao korporativno odgovorna reagovati i uraditi ono što bi možda svako trebalo da uradi. Pa svako će uraditi bilo na koji način. Neko će saosećati, neko ko može, on će pomoći, ali je pomoć u ovom trenutku svakako vrlo potrebna, bez obzira koliko mi imamo ili nemamo para ili nekih sredstava za naš život, mora se odvojiti jedan deo da se tim ljudima pomogne. Šta će Komunalac? Vi ste ovde došli, pretpostavljam da dogovorite s Crvenim krstom šta je dalje potrebno. Da, mi ćemo videti šta od trenutno od namirnica ima, pa ćemo donirati ono što fali, dakle. Možda više vode, svi govore o vodi, o ćebadima. Pa vode će biti dosta, da, bit će najviše vode, vidim da nema ovih dečjih pampers pelena, neke dečje hrane, nema dovoljno hemije, pa ćemo verovatno mi to i verovatno onu konzerviranu hranu, jer će to svakako trebati ne samo danas, već biće potreban prevoz kamion nedeljama. Pa ja mislim da oni trenutno imaju prevoz, ako zatreba, tu smo mi sa našim vozilima. Ako bude bilo potrebna mehanizacija, pretpostavljam ljudstvo. Sve što bude potrebno, mada smo mi dosta daleko od tog područja, verujem da su ove okolne, obodne, bliže opštine poslale dovoljnu pomoć u mehanizaciji, ali smo svakako tu. Tu smo mi i sa štabom, i okružnim, i opštinskim, oni su u stalnom zasedanju, odnosno pripravnici, tako da tu i koordiniramo i sve što bude potrebno mi ćemo dati.